Pa ono što mi ne mogu uzeti, ne mogu mi uzeti statistiku, ne mogu mi uzeti ne mogu mi uzeti ovo sve što sam ja uradio u Sarajevu, ne mogu mi uzeti ni titule, ni kup osvojen, to je nešto što je istorija, a sve ostalo može da bude i bit će i proći, jel? Ovo je nešto što se meni, kažem, ponovo dešava treći, četvrti put. Ja sam navikao da me smenjuju kad sam bio prvi ili eventualno drugi, sad jedemo drugo mjesto i prvo, šta ja znam. Ne znam, onaj, teško je sad bilo šta, kako bih rekao, pametno reći. Ja ne želim nikoga da se s nekim raspravljam, da se svađam, da nekoga ja... Ali, najmanju ruku nije korektno, najmanju ruku nije korektno. Šta ako vas ponovo zovnu da gasite požar, kakav će vaš odgovor biti? Pa nikad čovjek ne treba u životu reći, jel, da bude izrači da kaže neću ja to se nikad ne zna, ali eto... Potrudit ću se možda da se malo više posvetim sebi, svom zdravlju. Emocije, svaka slobodna.